Porodica je mesto gde pored sigurnosti i ljubavi treba da osetimo prihvatanje. Prihvatanje nas kao bića baš takvih kakvi jesmo. Prihvatanje partnera, a posebno prihvatanje dece. Za njihov rast i razvoj neophodno je da oni znaju da su prihvaćeni od strane nas, roditelja. Da li to znači da moramo da prihvatimo i sva ona ponašanja njihova koje nam se ne dopadaju, ispade, izlive emocije i tome slično? Ne, ali ono što moramo kao roditelji biti svesni jeste da mi ne možemo nikoga od naših članova porodice da menjamo, već možemo da menjamo samo sebe. Kada promenimo način na koji razmišljamo, promenit ćemo način na koji se ponašamo, a onda će to uticati na samu decu te će doći do korekcije njihovog ponašanja. Budite negde svesni i slobodni da menjate sebe u svemu onome što vam se ne dopada, da čitate i rastete, menjate poglede na svet kako biste svojoj deci bili dobar primer i dobar model. Najvažnije je da se vi u svojoj porodici osjećate ok i da vi kao porodica funkcionišete dobro. Šta to znači? To znači da vi i partner ste stub porodice. Vaša deca će tu rasti pod okriljem tih sigurnih stubova, odnosno najlakše je da zamislite da je vaša porodica neko malo preduzeće i da vidite koja je vaša misija, koja je vaša vizija, šta vi želite, koje su vaše vrednosti, kako ćete da stignete tamo gde želite, kakva želite da vam deca budu za 5, 10, 15 godina. I da onda vidite koje su to vrednosti koje vama kao porodici prijaju gde želite da deca budu. Ako je to da budu ljubazna, iskrena, otvorena, onda budete svesni da i vi morate tako da se ponašate i da im pokažete svojim primerom šta to znači i kako to izgleda u praksi. Budite slobodni da budete različiti u odnosu na vaše komšije, na vašu porodicu matičnu, na sve ostale, jer svaka porodica je porodica za sebe i potpuno je u redu da imamo neke i vrednosti i ponašanja i rituale koje su svojstvene samo našoj porodici. Ono kako kažu, sve se može i ništa se ne mora. Nađite šta je to što vašu porodicu čini jedinstvenom i negujte upravo to, jer jedino tako ćete i vi biti zadovoljni i tako će vaša deca rasti sigurna i srećna.